Pitali smo neke, ne znam, ja nekog čovjeka je rekao. Na zajka on sigurno predavljaju. Vrti se, vrti Šačko. Vrti, Ađo, vrti. Zavim oni puškaću. Ha? Zavim oni puškaću. Rekao. Čekaj, ba nije. Dobro će skin, ja. Može se ono snim sad. Ne smijem tako. Da nije šta unutra da bude. Neće isto ništa. Može ozbiljno snim sad. Ako me sprži, odleti ona dole. Ko metak. Na nogu. Na sredo. Na sredo. Na sredo. Na sredo. Svi se udala, sin se ženi, svi se otišli svojim putom. Ja ne mi te, Morina, slika, evo, ponio se ja se, nije Šađe. Živ sto godina, imam to penzici, jedno rasporedije. Nemoj slika to, tre. Naša kuharica. Ej, kuharica, jel. Ej, evo mi te. To je bana. Nikad te ja nisam našao na tom tvom programu. A? Redovanje. Ajde si Ljulja! Ljulja! To, a još, još jedno. Ljulja! Ljulja, Ljulja. Ali ovo se treba šrat da odradi za kvrde koje se daje. Ovo nisu da ništa nisu. Meravno. Ništa sebi. Vedemo ljuljaj! Vedci ljuljaj! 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 Kakav ne šrači? Ma ništa šrači. Kakav šrači? Ne bi ja puno govorio. Bila druga nastala da između. I počeli druga nova trenica. A nije gume zamijenio bi. Rekao 160, po 60. Kad ono najde 160, ne ovako, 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 Thank you.
Thank you.
za te Yeah.
Potišam se. To je da nije voda. Tamo će
Thank you.